Bilo što. Ćao! I ja može kažeš što misliš o Petru Gazmarevića? Ko je Petar? Petar iz moje škole, sve da, najlepše. Da. A, i može kažeš, Pavlo, neću te odblokirati na Instagramu, molim te, samo to. Ne. Ćao svima, zapetite a.mlinarević na Instagramu, moja mama je poslala i na mama. Eto, ona hoće da kaže. Neću. Moja mama i njena mama. I moja mama. Ti se zajedno u odeljenje. U odeljenje. El mogu ja da se javim? Čao, ja sam se javio, ali evo me, čao. Lepo na ovoj kafe. Moja mama nije išla u srednju školu. Nije ni moja. Aj, ljudi! A molim te, kad se nećeš odblokirati, Paola. Neće ga odblokirati, jel tako? Ne znam ni ko je Paola, ali dobro. Paola, neće ga odblokirati. Ja ti je broj blokirala si na tri profila. Pa ne znam ko je Paola. Ona je bezobrazna, ona blokira ljude. Blokira ljude non stop. Evo, sad mi... Unsubscribeujte. Evo. Follow svi na Instagram, a.menare. Aleksandra! Garantujem vam najlepše slike. Molim vas, nemojte da followujete zbog ovoga. To je plaćena reklama. Ovo to je plaćeno, šta? Zapratite me, a.menare. Ovo je konjski šampon, konjski šampon. Eto, rekli smo Lea, Andrija i ovo. Jel, idemo sad. Evo me, odlučio sam da snimam ovaj vlog. Izašao sam iz kuće, idem na meetup od Andrije i Lea. Vjerojatno ću uveče da izađe ovaj video kao i prethodni. U liftu sam, obukao sam ovaj fenomenalni duks, ako ga možete vidite. Ovu majicu Ed Hardy koju ste mogli vidjeti iz Indije. I pantalo, ono ne znam kako možete vidjeti. Eto sad idem na bus. Pa mislim na... na stanicu. Evo, idem. Što je lep dan od vas dana. Ja sam čekao da idem na ovaj meetup, tako da, eto, ja sam možda me čujete, da me vidite. Eto, man mi jade bus, baš super. Okej, okay. Aj, javim se kasnije. Evo, idemo. A, ide na meetup, evo ga Mateja. A, ma do konje nešto. Od konja. Ćao Mateja. Evo ga uvijek. Vlogujem. Gde ideš kod konja? Ma, nije bitno, ajde. Ćao. Eto, ja vi ste ove. Dajte mi ideje za neke videa, znači, toliko sam... danas se nervirao što nemam ideje za video. Dolazi, ne dolazi. Što nemam ideje za video, pa sam morao da snimam onaj haul iz Indije. Koji nije bio ništa specijalno, to odmah ja da vam kažem. Tako da, eto, dajte mi ideje, ja sad idem na stanicu. I javim se posle. Na stanici sam čekam 30 kece ili 30. Tako da, hoću vratiti da potraje nekih pola sata. Hvala se, ovaj meetup je u 3. A sad je, sad je pola 3. Ja sad ću stići. Ja čekam da upoznamo Leo i ovog Andriju, koji je iz Leskovca, ja mislim da jeste. I... evo sve. Babe. Sam sam na stanici, prošao mi je bus malo. Evo ovdje vlogujem, a za kasnije ću. Evo da bus. Izašao sam iz busa, sad je negde, da, 10 do... malo da požurim. Sad ću da uđem u Nezmi Hajlomu, tako da ja mi se kasnije. Ćao. Evo me kod konja, čekam ovu Leo i Andriju. Kad će sada dođe? Ajde, ja da čekam. Ćao za kameru. Ćao. I tvoj kanal. Ona Borović. Evo, subscribe se. Šta ti misliš? Za kameru da mi daš jednu svoju sliku. Ćao. Mogu? Hvala. Eto je Filip Lane, najmlađi brat, koliko sam me shvatio. Kome? Potpisao mi se, ovo je Filip. Njegov.
Andrej, hoću da kažeš čao za kameru. Ćao svima, je li to za vlog? Da. Pratite, to je, subscribe-ite se svi na njegov kanal. I tvoj kanal je? I moj kanal je Andrej Jo. Vidimo se, čao. Ovo je Nina. Ja. Sa kanala. Mamo je tačno. Pa, Tamara 987, što si pitala? A kad su najgivali? Ne znam, zapazat ću 100 subscribera, tako da... Očekuj. Reci čao samo što jedno. Čao. Je li ovo tvoj brat? Ne. Čao. Evo ja. Ćao! I možda kažeš šta misliš o Petru Gazmarevića? Ko je Petru? Petar iz moje škole, sve najlepše. A i možda kažeš Pavle, neću te odblokirati na Instagramu, molim, samo to. Ne. Ćao svima, zapetite a.mlinarevića na Instagramu, moja mama je poslala jedna mama. Eto, ona hoće da kaže. Neću. Moja mama i njena mama. I moja mama. Ti što zajedno u odeljenje. U odeljenje. Jel mogu ja da se javim? Čao, ja sam se javio, ali evo me, čao. Lepo na ovoj kameru. Moja mama nije išla u srednju školu. Nije ni moja. Aj, ljudi! A molim te, kad se nećeš odblokirati, Pavle. Neće ga odblokirati, jel tako? Ne znam ni koji Pavle, ali dobro. Pavle, neće ga. Ja ti je broj blokirala si ga na tri profile. Pa ne znam koji je Pavle. Ona je bezobrazna, ona blokira ljude. Blokira ljude non stop. Evo, sad unsubscribeujte. Evo. Follow svi na Instagrama, tako me naredi. Garantujem vam najlepše slike. Molim vas, nemojte da je followajte zbog ovoga. To je plaćena reklama. Ovo to je plaćeno, šta? Zapratite me, a.menare. Ovo je konjski šampon, konjski šampon. Eto, rekli smo Leo, Andrija i ovo. Jel, idemo sad? Odlaze Leo, Andrija i Filip i ovaj kameru. Bilo je super, nam i tako, ja sad idem na Meka, nešto da pojedem, pošto ništa nisam ručao. Ja pratim malo Andrija, tako da, čao! Završio sam neku nakupu, sam se najeo sam se. Dalje pijem ovaj milkshake, tako da... Mislim da je to za ovaj vlog. Bilo je super na meetupu, hrana ja smo se zabavljali. Znači, i verujem da su da Ile i Andrija bilo fenomenalno. I smejao sam se. I to je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao!